Знате да ће Пирот бити домаћин школских олимпијских игара. Оно што недостаје за школ да буде домаћин, то је једна атлетска стаза. Готов пројекат је у завршној фази. Ми смо били у Министарству спорта, ако вам кажем да смо тамо имали два разговора, да је Министарство спорта одабирало, помогло нам је у одабиру партнера, то ће бити бугарски град Видин, ево то је информација први пут за вас. То ће бити бугарски град Видин, где је њихова јак атлетски клуб постоји. Idemo na razgovore sa njima, a Ministarstvo sporta, ljudi iz Ministarstva sporta će se nama i definisaće taj teatarske staze kao jedan od prioriteta za samu državu. Znači imat ćemo podršku i od same države za taj projekat, kao što imamo podršku od Ministarstva sporta i od same države za sve projekte koje smo radili. Zato su nas i stavili za onaj najbolji primer, zato i držimo predavanje ostalim gradovima kako treba organizovati sport.